Dobrodošli na kanal Fighter. Po vašoj želji. Naš gost je evo treći put jubilarno da zaokružimo trilogiju, kako ga zovemo, specijalac Munja, Milorad Munikravić. Dobar dan, Milorade. Pozdrav svima. Milorade, mnogo je tema o kojima, kako možemo da počnemo ovaj razgovor. Ajde da krenemo, malo pre dok smo se pripremali za emisiju. Mi smo u 2023. To ima i neku simboliku, 20 godina od atentata na premijera Zorana Đinđića, ali 60 godina recimo od atentata na američkog predsjednika Johna Kennedyja. Amerikanci, kako oni tvrde, radi očuvanja njihovog sektora bezbednosti, i dalje to drže pod ključem tajne. Kako vi gledate na 20 godina od stvarno ključnog momenta u našoj novijoj istoriji? Jeste, to je svakako događaj koji je obeležio novu istoriju Srbije, ovu najnoviju istoriju Srbije, iako je 20 godina već proteklo od tog događaja. Naravno da je različito postupila Amerika, različito u odnosu na Srbiju. Amerika je, kako ste rekli, preduzela sve mere i administracija američka da sačuva svoj sistem bezbednosti, da očuva taj najvitalniji deo svake države. Dok je to u našem slučaju se desilo obrnuto, doslovno kao da su se svi akteri utrkivali da nanesu što veću štetu sopstvenom sistemu bezbednosti. Možda je prenaglašeno, ali ajte da kažemo nešto sa čim će se verovatno veliki broj ljudi koji budu ovo gledali složiti. I Johna Kennedyja i našeg premijera Đinđića je ubio sopstveni sistem bezbednosti. I u jednom i u drugom slučaju je bio prisutan faktor koji naravno da nije, niti će najverovatnije ikad biti identifikovan. Ti ljudi koji su glavni bili u organizaciji atentata na predsjednika Kennedyja, ili oni koji su bili ključni u organizaciji i sprovođenju atentata na premijera Đinđića, nikada neće izaći pred sud, pa čak nikada neće biti ni pred sudom javnosti. Da. Je li imate informaciju kako su trenutno, kakvim su prilikama bivši pripadnici crvenih beretki, mislim na one osuđene i zatočene, ako već tvrdite da je takozvani požarevački Alcatraz toliko zloglasno mesto, u kakvom su oni trenutno, je li imate neke informacije? Pa da, ja sam kao pripadnik žandarmerije često bio i u centralnom zatvoru i u Zabeli i imao sam vrlo veliki broj kontakata u tim ustanovama i osetio sam tu atmosferu, a naravno i čuo sam od kolega koji su odslužili kaznu, koji su sad na slobodi, kako to izgleda i o čemu se tu radi. Odnosno, poznao sam upokojenog Nenadovića koji je bio komandir tog dela koji se naziva Alcatraz zatvora u zatvoru, gdje je potpuna izolacija. Dakle, nekada kada su najsvirepiji vladari osuđivali svoje protivnike, neprijatelje, oni nisu koristili smrtnu kaznu. Smatrali su da je to lakša kazna od izolacije. Tako da smo na istoku imali vladare koji su slali u Sibir, na zapadu smo imali vladare koji su slali svoje zatvorenike, protivnike u Ameriku koja je tada bila nenaseljena, i odnosno tamo su ih dočekivali domorodci koji su svakako u početku dominirali. Nisu ti ljudi koji su bili osuđeni mogli da im se suprotstave. I njihova sudbina je u jednom i u drugom slučaju bila grozna. Dakle, oni nisu hteli smrtnu kaznu da presuđuju jer su smatrali da na ovakav način osuđenik dodatno pati, da je veća kazna. Nažalost, u Srbiji se to dešava sada u 21. veku. Mi imamo potpunu izolaciju jednog dela naših, od njih 7
Dvojica su u potpunoj izolaciji, pod celodnevnim videonadzorom. Donedavno je bila ono staklo neprobojno od 20 cm, ako me dobro pamćenje služi, kroz koji su jedino mogli da razgovaraju sa svojima najbližima. Imali su druga i imaju druga vrsta ograničenja koja se zaista mogu uporediti ili kvalifikovati kao mučenje. Nažalost, od sedmorice naših zarobljenika, koristit ću termin zarobljenik, jer jednostavno je to tako, brutalno se neko sveti nad njima, a i zna se zašto se sveti, doći ćemo kasnije do toga. Dvojica su teško oboleli, verovatno je ta bolest neizlečiva. I ako kažemo da je teža još od raka, nije smrtonosna, ali je toliko teška, onda možete otprilike da shvatite možete u kakvim okolnostima. O kome se radi? Da. Pa ne bi imena sada. Dobro, ali u kojoj bolesti? Pa to su duševna oboljenja koja su najteža po meni oboljenja. Mislim da većina ljudi koji prate ovu emisiju također smatraju, ajde, neka sve bude, samo da ne bude ta vrsta oboljenja. Znači, to su uslovi takvi. Ako uzmemo, evo, pomenuli smo ga još jednom, ćemo pomenuti komandira tog. On je čovjek radeći i imajući tu ulogu u tom delu, upokojio se kao mlad čovjek. Znači, to je jednostavno atmosfera takva. Ja sam s njim razgovarao više puta. On je doslovno rekao u nekoliko navrata, osjećam se kao kasapin, osjećam se kao neko ko, i bilo mu je jako teško, osjećao je čovjek teret. A zamislite kako je, ipak i on mogao da ode svoje kući, svoje familije ili slično, a zamislite kako je onima nad kojima se vrši takva primjena sankcija. Ali nemamo vremena i ne možemo jako puno govoriti o tim stvarima. Ono što je jako bitno, ako dozvolite, jer to je između ostalog i ključna poruka ovog našeg večerašnjeg susreta. Sada, ove godine, kako ste rekli, navršava se 20 godina robije. Kad je u pitanju Rambo, Bujošević i Ilić, oni čak 22 godine. Po zakonu, po krivičnom zakoniku, do 2005. godine, dakle obuhvata i period kada se desilo krivično delo, najteža kazna, zatvorska kazna koja je propisana tim zakonom je bila 15 godina. U iznimno teškim slučajevima je bila 20 godina. Tim zakonom je bila predviđena i smrtna kazna koja je dva puta ukidana do 2005. godine. Dakle, po tom zakonu oni ne mogu duže da budu od 20 godina. Zato što je u vreme izvršenja krivičnog dela to bila najteža kazna za u tom, tako je zakon propisivao. Bez obzira što je zakon propisivao kaznu od 20 godina, oni su presuđeni 40 godina. I ja ovom prilikom želim da pozovem stručnu javnost, da pozovem pre svega, želim da pozovem naše kolege iz jedinice. Sve i jednog. Želim da pozovem, i evo ovako, ako gledamo se sada, što se kaže, da se pogledamo u oči i da shvatimo svi jednu stvar. Da našim kolegama tamo najteže pada naša pasivnost, naša ravnodušnost. Znači, George Bernard Shaw, dramski pisac, Nobelovac, Oskarovac, čovjek koji je bez sumnje doktor ljudske duše, je rekao da naše bližnje ne pogađa toliko mržnja kao ravnodušnost. On kaže da je ravnodušnost vrhunac nečovečnosti. Mene je sramota lično, ali sramota me je inače i od kruga ljudi, ja sam društveno biće, ne gledam samo sebe. Što smo mi bili svih ovih godina u velikoj meri pasivni, ili bi rekli, ma ne možemo mi tu ništa, bilo bi i kod naših ljudi zlurudosti, zlovolje i slično. Ali moramo opet da kratimo. Dakle, mi želimo, i to je moja ključna namera, da pozovem ne samo pripadnike jedinice, nego pripadnike i drugih jedinica,
sve ljude dobre volje, sve one koje nije nagrizla ta boleština zlobe, podlosti i mržnje, da se založe svako u svojim granicama mogućnosti, da obezbede da i ti ljudi, i oni su ljudi, dakle, radi se o ljudima kao što smo mi, i svako od nas može zapasti u neke životne okolnosti. Ne znamo mi sutra šta će se desiti s nama, šta ćemo mi raditi. Da im obezbede samo ono što svi drugi imaju, da budu jednaki pred zakonom. Samo da i pravila za njih vrede kao i za ostale. Ovom dehumanizacijom, satanizacijom tih ljudi, ponavljam ljudi, jer oni imaju svoju decu, imaju svoje supruge, očeve, majke, svoju rodbinu, svoje komšije, kao i mi. Sve isto. Ljudi su. Sa ovom dehumanizacijom i satanizacijom, 20 godina koja traje, stvoren je utisak negacije, i odnosno proizvedena je negacija ljudskosti kod njih. Veliki broj ljudi, ili možemo reći javnost, njih gleda kao podljude. A verujte, opet ponavljam, oni su ljudi kao i mi svi ostali. Dakle, bez obzira na krivično delo, mi sada sa velikom sigurnošću možemo tvrditi da je ključni organizator atentata na Đinđića nedostupan pravosuđu. Dakle, oni na koje već načine, da li jesu ili nisu, šta je sudski postupak pokazao, nećemo ulaziti u to jer toliko se o tome pričalo, ali znamo da generalno nije bilo pravično suđenje, ali nećemo sada, nemamo vremena da ulazimo u pojedinosti i o njima je toliko puno pričano. Dakle, ako nema podele krivice za atentat, nije red da ovi ljudi podnesu krivicu koja na kraju krajeva nije zakonom bila ni propisana i krivicu koju je možda neko drugi uradio. Da. U pripremi, razumijem vas, u pripremi za ovu visiju, ja mislim, juče ste mi rekli da je vrlo indikativna novija izjava Borisa Tadića, bivšeg predsjednika Srbije, i uz nju ste vezali izjavu koja to potvrđuje, Bore Banjca, bivšeg načelnika SBPOK-a. Šta ste želeli? Zašto smatrate da je to? Da, znači, vi ste i sva je javnost čula i to je u medijima odjeknulo kao bomba, doslovno. Iz Borisa Tadića je prokuljala istina. Čovjek je jednostavno, kojim povodom, možda nije bilo nikakvog povoda, jednostavno je izašao i rekao istinu. Poslao je neku poruku, da. Znate, istina se ne može zarobiti. Istina kao voda. Kao voda. Uvijek sebi nađe put. Nažalost, u ovom slučaju smo čekali 20 godina. Dakle, s obzirom da je bio velik problem u tumačenju te izjave u medijima, mi da bi spasili vašu kuću od kritika, odlučili smo da pročitamo tu verziju istine, izjave, onako kako je Boris Tadić rekao. Znači, pročitat ćemo je. Znači, nećemo interpretirati. Može se naći na društvenim mrežama. Naravno, svi mogu da to nađu, ali evo da ne bi ispalo da mi sada interpretiramo šta je rekao Boris Tadić, pročitat ćemo. On je rekao doslovno ovako. Imao sam ekstremno težak razgovor sa predstavnicama State Departmenta, da ih ne imenujem ovog trenutka. I dobio sam realne pretnje koje je trebalo da prenesem Zoranu Đinđiću. Ja sam u razgovoru sa njim te pretnje preneo. On je bio veoma zabrinut zbog toga što sam mu rekao. To je, znači, kraj citata. Naravno, izjava je duža, ali ovo je ključni deo izjave u kojoj on jasno pokazuje, kao svakako relevantan čovjek, šta je prethodilo atentatu. Vi ste pomenuli Boru Banjca. Čak i on, koji je bio ostrašćen u jurišu na specijalce iz nekog razloga koji su valjda samo njemu poznati i Miletu Novakoviću, zašto je to tako trebalo da se radi, zašto je već na prvom dodiru s njima naši ljudi su prolazili torture i slično. Ali ajte, ova emisija, rekli smo da će biti emisija dobre volje. Nećemo ni na koji način gledati da dosipamo so na živu srpsku ranu. Dakle, on je također rekao, ta izjava postoji,
na nosaču YouTube-u. Uh-huh. On je rekao doslovno ovako, ne postavlja se pitanje političke pozadine, političkog partnera Legije. Samo je pitanje ko je on. Otprilike tako, sad da. Možda njega nisam najbolje citirao, ali smisao je vrlo jasan. I on sam kaže da je postojao još neko. Znači imamo reči Tadića, kaže neko je organizovao atentat, neko je bio ključan za atentat. Imamo Boru Banjca. Imamo mi još, imamo pokojnog premijera koji je na BBC-u rekao da mu preti opasnost. Kad su ga pitali, kad ga je novinar pitao, a od koga vam preti opasnost, on je rekao od trgovaca drogom i duvanom. To je on rekao. Isto, negdje nedelju dve pred atentat. Ja ne bi sada, niti je moguće u kratkoj emisiji da ostale izjave i ostale, ali gotovo svi, stručna javnost, sudi, advokati, tužioci, svi se slažu s tim da je organizator atentata bio neko za koga mi ne znamo sada ko je. Isto ni mi nećemo insinuirati da američka administracija iza toga stoji. Znate, to je sistem zapad. Imamo malu i veliku Englesku. Imamo Veliku Britaniju, imamo Ameriku, imamo sijaset različitih službi, imamo ovu kontinentalnu silu, jel tako, s druge strane, koja također ima, svi su bili tu prisutni. U Beograd je uvek bio i danas je centar pažnje i svi su ovdje prisutni. Ko je tu šta radio? Ko se s kim sastao? Ko je kome šta dao? Ko je šta kome obećao? To mi nećemo saznati, kao što se između ostalog neće saznati puna istina ni o atentatu na Johna Fitzgeralda Kennedy-a. A tek u našem slučaju još će manje da se istina zna. Pa nadamo se baš da ćemo za života čuti nešto konkretnije. Ali evo, ono što je, vidim i po komentarima i u razgovoru sa gledaocima, ovako privatno, zanima ih taj vaš period krajem 90-ih. Vi ste došli u specijalnu jedinicu u Poskok, jel tako? Jeste, da. I tu ste vidjeli stvarno ono što vi često volite da kažete, tu pljačku Srbije. Hoćemo prvo o tome ili... Hoćemo, evo. Dozvolite mi samo još ovu celinu sa jednom ili dve rečenice završimo. Dakle, šta je smisao ovog dolaska večeras ovde kod vas? Znači, ja pozivam pre svega naše kolege, ali i ostale, pozivam i neprijatelje, njih sedmorice koji su utamničeni, odnosno zarobljeni, jer ta osveta nad njima je vanpravna. Nije to pravna stvar. Oni su zarobljenici. Zašto su zarobljenici? Pa zato što su se usudili da se suprotstave najmoćnijem sistemu koji nikad čudovištu kao što je NATO, kakav nikad nije postojao na ovoj planeti. Oni su se suprotstavili i oni su naneli prvi poraz i dokazali tom sistemu da on nije toliko jak kakvim se želi prikazati. Dokazali su oni, a kasnije ćemo pomenuti još neke naše pokojne kolege, jer nije red da ne pomenemo one koji su živote dali. Pokazali su da NATO nije toliko jak kakvim se želi prikazati. Da nije nepobediv. Čak što više, jako je ranjiv. I jedan pojedinac, a doći ćemo do pojedinca kao što je Ćirković na Kosovu ili Živko Kolač u Krajini, su radili tom sistemu dar-mar. Ajde, tako se izrazimo. Znači, osveta je prema ovim našim zarobljenicima, oni su zarobljenici NATO pakta u ovom momentu. I to da bude svima jasno. Nema tu prava. Isto također, dozvolit ćete samo još jedan minut, moram da napravim jedan osvrt na... Da bi još plastičnije oslikao šta znači osveta NATO pakta. Milan Martić, predsjednik Krajine, predsjednik zaštićene zone Ujedinjenih nacija, koja je imala specifičan međunarodno-pravni subjektivitet. On je bio čovjek Ujedinjenih nacija, on je bio u jednoj regiji koja je prepoznata od Ujedinjenih nacija da treba biti zaštićena. Znali su i znaju vrlo dobro šta je bilo 1941. godine. I znali su vrlo dobro diplomate u Njujorku, Londonu, Moskvi, Pekingu, šta bi ustaše napravile 1991.
Pa sve isto ko što su napravili i 1941. I zbog tog su, mi smo pružili otpor, a Ujedinjene nacije su donele određene akte i zaštitile tu zonu. E, taj Mile Martić je doživeo ono što je doživeo 1995. da je u džinovskoj terorističkoj akciji, koju ovdje pogrešno nazivaju vojno-redarstvena, to je džinovska teroristička akcija, ali to je bio plan napada na civile. Civili su napadnuti iznada. Svi znamo da nismo znali dan napada. Sad kad su Rusi napadali Mariupolj, rekli su 3 dana imate da evakuišete civile. I Ukrajinci su evakuisali svoje civile, pa su oni viteški se suprotstavili Azov, naspram Wagnera ili da ne nabrajam te jedinice. Pa su se pobili između sebe. A civili su se evakuisali. Bio je prolaz. E vidite, to nije bio slučaj u Ukrajini. Oni su tajno na Brionima dogovorili da baš napadnu žene, decu i starce. I samo tako su znali NATO pakt i ustaške jedinice, odnosno hrvatsko krilo JNA, crveno-crni teroristi, druge NDH, su samo znali da na taj način mogu da okupiraju Ukrajinu. Oni su počinili jezive zločine, ali su napali decu, žene i starce na spavanju, iznenada, podmuklo. Koristili su ih kao taoce. I još jednom iznosimo tvrdnju, da je dan ranije da su evakuisani civili iz Krajine, Krajina nikad ne bi bila okupirana, NATO pakt i elitne njihove snage, crveno-crne, crni teroristi, ne bi uspjeli da okupiraju Krajinu. Međutim, evakuacija se desila onako kako se desila. Taj egzodus je bio pobjeda na smrću. Mile Martić je bio sa narodom. I na kraju zamislite, nije osuđen onaj koji u bombardovo, moram ovo reći, Patrick Barillot je na suđenju Miloševiću, francuski pukovnik, izašao i rekao sa američkog nosača Roosevelt u Sredozemlju, u ranim jutarnjim časovima, prvi je izvršio napad američki bombarder gađajući Knin, civilne ciljeve gađajući, bombarder sa Sredozemlja, sa Roosevelta. Kasnije su znamo slučajeve gde je isto hrvatska ili NATO avijacija jedno je te isto, bombardovali kolone, ubijali. Ne, oni nisu osuđeni. Osuđen je onaj na čijim je narodom izvršen zločin. Da. I nije čudno to što je uradio NATO pakt, nego je čudno kako naša srpska javnost, o tome ćuti, kako je moguće da naša srpska javnost ne želi da priča o Milanu Martiću ni o pravdi, ni o međunarodnom pravu. Nikad, nigdje nismo nikakav protest napravili. Naši zvanični predstavnici nikad, nigdje nisu ništa rekli po tom pitanju kakav je njegov tretman u Estoniji, šta mu tamo rade. Ali, izvinjam se što sam dobro, podigli ste, na ovakav način. To je tema emotivna u kojoj ste vi učestvovali, koja je obeležila vaš život. Možda u nekoj drugoj prilici da pričamo i o tome koliko su Milošević i srpske službe mogle preventivno da deluju, ali... I danas to... možemo i trebamo i moramo. Da. Štititi svakog svog čovjeka. Bio on Mile Martić, bio onaj mladić iz dole sa Leposavića ili sa bilo gde. Da li onaj koji je preostao u Krajini, u Lici, kojeg napadaju, da li kad gledaju utakmicu Zvezde, prebijaju ih ili ne znam šta. Da. Svakog čovjeka moramo da zaštitimo. Energično, brzo i jasno. A rećemo kako to možemo da izvedemo. Imamo to. Tako je. Predvideli smo i to. Nemojte da zaboravimo. Ajmo da se vratimo na taj vaš dolazak u Beogradu. To je dosta ovako za mnoge naše gledaoce i za građane pod velom tajni. Vi dolazite u taj poskok. Jednom ste mi u razgovoru rekli, ma mi smo došli da, sad to meni bilo jako čudno, došli smo da smirimo Marka Miloševića. Zašto bi jedan poskok? Kako to objašnjava? Pa ajte, evo, naravno, to će gledalcima biti interesantno, pa moramo nešto da uradimo i za vašu emisiju. Pa dobro. Ali dobro, okej. Mi smo bili u Istočnoj Slavoniji. Nakon, isto to javnost ne zna, istorija nova ne zna da je Krajina pala zapadni deo, a da je Istočni ostao. Mi smo dislocirani na Istočni deo, ali... druga NDH sa svojim terorističkim jedinicama nije smela da napadne Vukovar i nije smela da uđe u okršaj. Zašto? Pa zato što nije bilo civila na liniji razdvajanja.
civili su se evakuisali, Srbija je bila blizu i ostali bi muškarci, ali nikad na muškarce ne udaraju. Oni su hrabri da se sučele sa ženom od 70 godina, da napadnu starca od 80. Imali smo u Gruborima gdje su obračunali se sa slepim starcom od 90 godina ili nešto malo manje. Dakle, mi smo otišli u Slavoniju, dislocirani smo tamo, pripremali smo taj konačni veliki okršaj. Međutim, proradila je shuttle diplomatija, kako kažu to u tim stručnim krugovima diplomatskim. Jacques Klein je krenuo da vrši pritisak na Miloševića i tu se desilo već šta se desilo, da ne ulazimo ni u to, da ne gubimo vremena na tome, da se i to preda. I tu je došlo do jednostavno... nema više rata, šta da radimo sa specijalcima. I nas su dva tima, jedan tim ja, jedan moj kolega, da ga ne imenujem sada. Otišli smo za Beograd, brzo u obuku da radimo, pošto mi nismo baš bili vični u vožnji kroz grada, trebali smo da znate kako ono eskulturi za... trebali smo da odradimo, da upoznamo grad, da različite aute vozimo, jer ja konkretno do tada nisam vozio sa automatskim menjačom. Onda su bile neki i sa automatskim menjačima i slično. Trebalo nam je da... I naravno, neka vrsta obuke je išla, iako smo mi vatrenu obuku savladavali više puta i rukovanje s oružjem smo znali, ali je trebalo neke specifičnosti još da utreniramo. Eto, možda i to je interesantno za vaše gledalce. Miki Kurak je bio jedan od instruktora. Tu bio je Radonjić, bio je Filipović. Onako su se okupili ti ljudi iz službe koji su to znali. Mi nismo znali šta nam je zadatak. Kad smo saznali šta nam je zadatak, jedan od naših je rekao, pa ja ću ga prvi overiti. Mislimo na sina predsjednika, tada aktualnog, na sina Marka Miloševića. Mi smo izgubili taj posao, naravno, jer je napisana beleška koja je konstatovala da je jedan od pripadnika... A zbog toga? Da, ko će se usuditi da... Takvog čoveka pusti da brine o Marku. Da, pa to je kao da pustiš vuka da brine o ovci. Dobro, ok. I to smo završili tu epizodu. Međutim, služba nas upotrebljava dalje. Vi pa dobro. Da čujete, je li tako? Vi ste profesionalci, pa. Pa daj Bože da su vas više upotrebljavali, ne bi sada primali ove specijalce sa osnovnom školom. Ali daj da se... I šta dalje? Proći ćemo kratko tu jednu epizodu da bi jednostavno malo relaksirali, jer je prvi deo emisije bio težak. I pretpostavljam za vas uvek i ja imam razumijevanje, imaju i gledalce. Da smo opteretili malo i gledalce, evo ovo je neka malo... Ali koje vi dalje akcije? Pričali ste mi to svoje vremeno... Znači, evo, brzo ću... U Bosni, u Desve. Da, bilo je tako nešto. Evo, svi znamo... Kako se zove ta onda jedinica? To je isto... I dalje je odred poskok. Poskok, dobro. Znači, tad još nije bila jedinica ISO formirana. Još smo uvijek bili u tom nekom... postratnom periodu još nije bilo čisto da li će biti rata, neće. Pogotovo u Bosni je bio problem šta će se tamo dešavati. Odnosno, čitav zapadni sistem je imao sistem čitav anglosaksonski, govorim opet, kad kažem zapad i da to razjasnimo, mislim na veliku i malu Englesku, ne mislim na Evropu, Evropa ne postoji. Nažalost, Nemci, Francuzi su podanici, oni su... klinički mrtve i državi i narodi. Ali nećemo o tome. Dakle, tamo samo jedan zadatak postoji. Tad sam video kako. Ja sam izučio dobro rad američke obaveštene službe u to vreme, jer sam radio s njima na terenu. Oni su, ne ja, nego i druge kolege, nisam bio jedini. Oni su, i drugi su verovatno imali svoje neka zapažanja, ali ja ću izneti neka svoje. Dakle, oni su imali samo jedan cilj. Fokus. A fokus je bio nađi masovne grobnice i izvrši pritisak na Radovana Karadžića i Mladića da podnesu ostavke i da... I samo su to radili. Svi sve. I mi smo... Tada je Jovica Stanišić i John Dojić potpisali sporazum o saradnji dve službe. Bilateralni među sporazum... CIA i DB. Tako je. Na drugom dnevniku je to bilo objavljeno. Znači sve otvoreno. Nije bila tajna u pitanju nikakva. I mi smo imali zadatak da pružamo podršku njihovim timovima u Bosni. Oni su rekli ovako na tom sastanku da oni izučavaju i da se bore protiv islamskog fundamentalizma i da oni otvaraju punktove tamo da bi pokrili islamski fundamentalizam. Naravno, u obaveštenom svetu niko nikome ne veruje. I u startu
mi nismo verovali. I kreću otvaranje tri punkta. Jedan je u Bijeljini, drugi u Doboju i treći u Banja Luci. U Bijeljini otvara, ako se dobro sjećam, možda ću tu grešiti, Tim, ne mogu sve, da Tim i Peter. Znam da je ovaj Tim, bilo ih je osam u centru. Bila su dva Marinca i bili su, evo, to je nešto jako bitno da se kaže i neka javnost zna kako su, i odnosno javnost već to manje više zna. Bili su u UN uniformama, bili su posmatrači, kuća blizu centra Bijeljine i mi bi njih tu pokupili iz Beograda, dovezli tamo, jer oni su bojali se prelaziti granicu, imali su, to su veliki strahovi. Eto, to je jedna karakteristika američkih operativaca, jako se, veliki su strahovi ih obuzimaju na terenu. Vrlo su bojažljivi, vrlo gledaju samo da se izvuku. Mi mislimo da se naši ljudi izlače, oni se izlače još 10 puta više. Sve bi da prođe bez njih i da minimalizira. Da, i oni su se tamo legendirali kao humanitarna organizacija koja radi... radi distribuciju građevinskog materijala, daje porušenim kućama, odnosno ljudima koji podnesu zahtjeve i na taj način uspostavljaju kontekst s lokalnim stanovništvom. Idemo dalje, zato što imamo kratko vremena. Naša služba, to sad možemo govoriti, zato što to više zaista je protekao određeni period za kojeg možemo reći da na ovaj način ne nanosimo, čak naprotiv podižemo integritet i autoritet naše službe. Tako da mi smo pre ove emisije razmislili o ovome i doneli smo zaključak da to možemo iznositi jer podiže reputaciju naše službe. Naša služba je markirala njih. Uz nas, koji smo bili neka vrsta specijalnog obezbeđenja da se njima nešto ne desi, da ih tima Pitera, taj Peter je bio ruskog porekla, evo, to je isto ovako, kad hoćemo da razmontiramo stvari, a vi to želite kao novinar, onda ćemo reći taj Peter je posle toga otišao u Rusiju i tamo je nastavio dalje rad, dok je Tim penzionisan posle toga. Ako se dobro sećam, u Doboju je bio Charlie, a tako, jer znali smo ih po tim nadimcima, nismo se im trudili, jer smo znali da su ta imena ništa ne znače, a u Banja Luci je bio, da li Smith ili tako, ali možda grešim. U svakom slučaju, pošto se ja bio u Bijeljini, to mi je taj punkt, naša služba je markirala taj njihov punkt i tu su išle dezinformacije, naravno. Pripremani su tu. Evo, imali smo slučaj, to će biti isto interesantno za vaše gledalce, da su dobili Tim, Peter i njih još, ako ih je bilo osam, još šestorica. Znao sam ih sve, osmoricu, ja sam zaboravio već. I nisam ni trudio se da ih zapamtim. I oni su dobili, ma naravno, oni su dobili, znači, jednu dezinformaciju da se u selu Janja nalazi masovna grobnica. Da je 2000 muslimana tu zakopano. Čak su dali neki novac tom kojim je, da tako kažemo, u žargonski zavalio. Jel tako? To vole gledalci da čuju. Jer mi ne mislimo da se predstavljamo ovde kao jako fini. Tad je sleteo Leighton Smith, Madeleine Albright, došlo je desetak helikoptera. Novinske kuće CNN je u to vreme bila top kuća i krenulo je otkopavanje masovne grobnice. Ispostavilo se da se radilo svega nekoliko, da je bila mala grobnica, kakvih je bila prepuna Bosna i na srpskoj, i na muslimanskoj, i na hrvatskoj strani. Znači, tad sam video neurozu, tu neurotičnost kod Madeleine Albright, koja je baš bilo neprijatno. Znači, ja sam bio na nekoj dobroj distanci od nje, ali osjećao sam tu negativnu energiju. Ne bih volao nikada da sam bio saradnik takve jedne osobe koja je čak i na takoj velikoj daljini zračila. To je bilo razočarenje veliko. Verovatno su kažnjavani i Peter tim što su loše odradili stvar. A vi ste im pružili tu logistiku ili šta već, sve kako treba? Ne, mi smo samo u fizičkom smislu njima pružili da njih neko ne ubije i da to. I tu smo mi bili na licu mesta. Dolazio je i srpski predstavnik ministarstva inostranih poslova. Ne mogu da setim tačno. Dobro. Visok opozicioner. Nije bio ministar u to vreme, ali ne mogu da setim tačno kako se zvao. Bio je na licu mesta, tu su bile i službe iz Beograda, u civilu su dolazili ljudi. Nisam ni znao sve ko je došao. Ali bilo je jako puno ljudi. Obezbedili smo lice, mesta i tako. To je bila naša uloga. Jedna od uloga je naših bila oslobađanje Davida Rota. Njemu sam zapamtio ime.
novinar Christian Science Monitora, on je gore negde lišen slobode na nekoj od tih kontrolnih tačaka, digla se frka, Stanišić izlazi u susret kolegama i šalje nas, mi Davida Rota dovodimo u Beograd i to je kao veliki senzacionalan uspeh. Naravno, to je mogao bilo ko da uradi i vi ste mogli da uradite. Kad nastupaš sa integritetom i kada služba je u pitanju, onda sve lako ide i vrlo jednostavno. Tako da, naravno, neću da imenujem nikoga ko je vodio punkt sa naše strane. Oni su znali da su ozvučeni, ali su tako rekli i mi smo ozvučeni isto. Pazite dobro što pričate. Znači, zaista je veliko uvo službe, bilo koje. I kad hoće nešto da rade, mogu da rade. Opet ponavljam, ovo što je naša služba radila, iznosimo isključivo u afirmativnom kontekstu, da javnost stekne utisak da naša služba ima integritet, kako je nekad imala, tako i sada. Nismo mi varali Amerikance, niti su Amerikanci varali nas. Jednostavno, to je takav posao u kojem svi sve znaju i tu nema nešto da je, jednostavno je takav posao. Znači, šta je rađeno po Banja Luci, Doboju, moglo mnogo da se priča, ali nemamo vremena za to. U svakom slučaju, to je jedna od epizodica koja će se verovatno, eto tako, bit će intrigantna, ljudi će je čuti, pa ćemo zadovoljiti potrebu vaše medijske kuće. Dobro. Nisam spomenuo pre emisije, ajde da kažemo da sam zaboravio, nije ni važno. Prema najnovim podacima iz analitike posle Beograda, znate u kom drugom gradu Fajter ima najviše gledalaca? Pa, ako je drugi grad, Novi Sad, možda u Novom Sadu ili Nišu? Ne, Kragujevcu. U Zagrebu. U Zagrebu? U Zagrebu. Pa, dobro, to je zbog toga što pa u Zagrebu još Sarajevo, uvijek ima pa Beč, pa, 300.000 Srba. Eto, a jedan od poslednjih pratilaca Fajtera, to su mi isto juče obavestili, je HVO. Da, Zagreb je veliki srpski to znači? Grad. Ja sam živio u Zagrebu dobro. 5 godina. I, ali je dobro da komuniciramo i da se taj čujemo. Taj grad je izvaredan. Tako i je. Ti Srbi katolici koji su tamo, oni, pogotovo gradski Srbi katolici, koji moraju sebe da nazivaju Hrvatima tamo, oni su vrlo, vrlo laki za preumljenje. Verujte, kada gledaju Đokovića ili neki drugi veliki srpski uspeh, oni u dubini duše proradi gen njihovih deda, pradeda, njihovih predaka i oni se raduju tome. Dobro. Ali nećemo. Mnogo je i ljudi iz Beograda navijelo za Hrvate na svetskom prvenstvu u fudbalu. Ali dobro. A kako kad je Modrić Srbin? Pa dobro. Srbin je mio, da. A ko je vere bio? A ono što je interesantno, jednom ste mi u razgovoru rekli da pričamo o tome, poredili ste geopolitički položaj Izraela i Srbije. Da. Izraela na Bliskom istoku i napravili ste tu paralelu i Srbije u jugoistočnoj Evropi. Gde, šta je tu ključno? Da. Zašto je to interesantno? Mi smo hteli da budemo motivišući za našu državnu administraciju i da damo, da im upumpamo malo više optimizma i našem narodu da upumpamo dodatno optimizam, da ne klonemo i da ne budemo neko ko sada sve je propalo i kukamo i plačemo i kad treba i kad ne treba. Dakle, na svetu, samo ćemo kratko napraviti jedan geostrateški osvrt. Postoje dve imperije, imperija kopna Rusija i imperija mora, to je anglosaksonska. Pominjali smo treći put, da. Kažemo engleska, velika, mala, šta je Amerika nego velika engleska. To je taj anglosaksonski svet. Nažalost, Evropa više ne postoji. Pored te velike dve imperije, imperije kopna i imperije mora, i tog velikog rata koji sad gledamo, ovo je rat velikih imperija. Je li tako? To je, tu se svi slažemo. Postoje dva velika naroda na ovoj planeti, koji nisu veliki, ali su veliki materijalno. Znači, nismo brojni. Jevreji i Srbi su, ajde, ako pogledamo sve ove narode azijatske koji su, ili afričke, gde su ogromni milioni, ne mogu se ni prebrojiti koliko ih ima, nas nema puno. Materijalno nas nema puno, ali smo duhovno velike sile. Jevreji i Srbi.
Mi smo stradalnički narodi. Narodi koji i u današnje vreme se zanemaruje duhovna snaga. Znači, jedan čovjek duhovno moćan, da ne kažem stotinu duhovno moćan, mogu puno da urade. U ovom slučaju ja bih želeo da moja Srbija ima optimizam i da stvari gleda kao i što gleda u Izraelu njihov čovjek. Izrael je okružen na Bliskom istoku i njegov položaj je isto kao Srba u jugoistočnoj Evropi. Okruženi su neprijateljima, morem neprijatelja, svi su neprijatelji Izraela. Da li Izraelci kukaju? Da li oni kažu, jao, loše nam je, joj, ako nešto ne uradimo, ako sada ne srušimo ove zidove, ako ne prepustimo ovo drugima, ako ovo ono, mi ćemo nešto loše proći, ajte ovo ono, ne. E tako isto mogu i Srbi. Ako vi ste novinar, pratite javnost, kad je god naša državna administracija zauzimala čvrst stav, kad je god držala do sebe dostojanstva, kad god je emitovala sigurnost, za Srbe je išlo dobro. Govorim za ovu, ali govorim i za prethodne administracije koje su bile. I Milošević u ono vreme kad je nešto držao malo do sebe, stvari su išle dobre. Niko ne može naneti udarce čovjeku kao što čovjek može sam sebi. Ne smemo klonuti duhom. Srbi mogu da opstanu u jugoistočnoj Evropi. Ako mogu Jevreji na Bliskom istoku da opstanu, pa mogu i Srbi u jugoistočnoj Evropi. Samo trebamo da verujemo u sebe, u sopstvene snage. Treba da uspostavimo vrednosni sistem kao što imaju Jevreji. Treba samo da aktiviramo, da oslobodimo energiju pojedinaca. Srbi, baš kao i Jevreji, imaju strahovite pojedince, nadarene. Samo razlika je što je Jevreji su uspjeli da oslobode energiju svojih pojedinaca, a mi nekako gušimo energiju ili čak radimo obrnut sistem vrednosti. To je ono nasljeđe iz komunizma što nam je ostalo, da kao da namjerno radimo obrnuto, da gore ga uvijek predstavljamo bolje. Jednom ste mi rekli, evo nećemo u temu da širimo, ali bilo je interesantno, bar se vi tome nadate, ili kad bi Izrael prepoznao, relativizovao pitanje Republike Srpske Krajine, šta bi... Da, mi smo to pomenuli. Da, to je zanimljivo. Čitao sam na društvenim mrežama. Da, na kraju, evo, mi smo malo o tom pričali, pa zbog tog sada nastavljamo pre emisije. Znači, nama trebaju preduzetni ljudi. Mi želimo da razgovaramo. Krajina 21. veka je dinamična. Naši ljudi su svud po svetu. Naši ljudi postižu uspehe na svakom i mi smo rešeni da obnovimo krajinu. Ali ne tako što ćemo raditi neka teritorijalna osvajanja. Ne tako što ćemo ići u rat. Jer je 21. vek, razumemo ovo vreme. Mi hoćemo da osvajamo, ali osvajamo istinu. Hoćemo da stvari stavimo na svoje mesto. U srpskom narodu, krajina, ne u srpskom narodu, u Evropi, krajina je najuspešniji projekat bila. Vi znate da postoje dve crvene linije, Kosovo i Krajina. Kosovo je uspostavio Lazar, Krajinu je uspostavio Stefan, njegov sin, Lazarević, 1403. godine. Dobijanjem od ugorskog kralja Žigmunda Beograda uspostavljena je Krajina, druga crvena linija, na kojoj je odbranjeno hrišćanstvo. To je bio najuspešniji projekat Evrope. Na Krajini, već u 15. a pogotovo u 16. i 17. veku vođeni su prvi mali ratovi, gerilsko ratovanje. Beč je shvatio da ne može tu da sa regularnim velikim konvencionalnim jedinicama i velikim ratovima parira najezdi Azije. To je bio sukob Azije i Evrope. I onda su proizveli krajinu u te mini vojske, koje su, odnosno to su familije i plemena se sučeljavala. Imali su vlasnice sena, palile su i tako su govorili, evo nas su napali, mi zapalimo seno, sve druge porodice i plemena trče da se bore sa Turcima, ali Turci su uvijek imali prethodnicu, pljačkaše, imaju nazivi ti njihovi, nije ni bitno. U svakom slučaju, evo da još malo ubrzamo ovo sve, krajina 21. veka ima šanse, ima svoje resurse. Jedan od tih resursa je naftovod. Ako pogledamo kartu, a nadam se da će vaša produkcija to uraditi, da će u ovom delu emisije
postaviti kartu Ukrajine, ja ću vam ustupiti. Ja mislim da montaža sad ima domaći zadatak i bit će. Da, da, dobro. Znači gledalci će verovatno u ovom momentu vidjeti kartu Ukrajine, a dole ispod će biti Janaf, naftovod. Pa ćete vidjeti da naftovod ide linijom Krajine. Krajina je ovakva kakvu je gledalci sada vide, to je Krajina iz 1881. godine. Upravo takvu mi Krajinu hoćemo da obnovimo u 21. veku, Krajinu od Karpata do Jadrana. Sa Beogradom kao glavnim centrom. U novembru prošle godine predsjednici, odnosno ključni ljudi, premijer Mađarske, kancelar Austrije i predsjednik Srbije su imali jedan sastanak u Beogradu gde je ugarski, mađarski, skoro ga nazva kraljem, ali Orban rekao da je Srbija najbitnija u migranskoj, na migranskoj ruti. I da tu treba da se, a kakvu će jednu liniju napraviti nego Krajinu? Ništa nije drugačije 14. i 15. vek u odnosu na ovaj današnji. Velika je greška i zabluda kada plaše Evropu, hrišćansku Evropu sa opsadom od Rusa. Rusi ne znaju ni šta će sa svojom velikom Rusijom. Opsada dok se plaši Evropa, Nemci, sa opsadom od Rusa, prava stvarna opsada Nemačke je u toku. Jer tako, dolaze ogroman broj svakodnevno ljudi koji će menjati hrišćanstvo. Oni ne dolaze u Nemačku da bi preuzeli vrednosti koje je tamo, nego oni hoće da nametnu svoju. I već je gotovo to. U Francuskoj je 4/5 obojenih oružanih snaga, u Nemačkoj oni nemaju svoje oružane snage, ne znam šta će taj Scholz da uradi u budućnosti sa svojom nacijom, ali prosto je neverovatno da tako se nešto dešava. Pravi jedini saveznik NATO pakta su neosmanisti, neosmanizam. I oni rade, naravno mi Srbi nećemo biti ti koji ćemo ući u rat sa Azijom, pa ćemo mi da pobedimo i da napravimo, ali ćemo između Kosova i Krajine, što često govorimo da su krila Srbije, stvoriti poslednju oazu hrišćana u Evropi. Tu će se zadržati hrišćanstvo. I bit ćemo mi dobri sa osmanistima. Neko oni idu, nek se obračunaju gore sa Nemcima, Francuzima. Mi ćemo reći, ljudi, nemojte da nas dirate. Ukoliko Evropa bude htela da sačuva svoje hrišćanske vrednosti, a se pokazalo da je hrišćanstvo najbolje, najbolji duhovni ambijent za život čoveka, jer hrišćani su najbolje živeli prethodnih vekova, ukoliko budu hteli, tada ćemo razgovarati s njima oko toga. Ali dok oni nas ne budu tražili za pomoć i dok ne budu s nama partnerski razgovarali, mi s njima ni nećemo razgovarati. Dakle, u tom kontekstu, da li slučajno ili naftovod ide, i mi smo spremni, kao neki predstavnici Krajine, da ustupimo taj naftovod na koncesiju od 100 godina, pa nek bude i 150, a da zauzvrat taj ko bi hteo da uzme taj naftovod, nama osigura povratak na stanje pre 4. augusta 1995. Da ponovo budemo zaštićena zona Ujedinjenih nacija i da se nama vrate prava koja smo imali. Naravno, u toj Krajini bi svi mogli da žive. Hrvati, Mađari, ako bi Nemci dolazili tu kao nekad, jer nekad su Nemci dolazili na rad u Krajinu, svi bi bili dobro došli, ali bitno je samo da poštuju pravila i vrednosti naša, hrišćanska. Mogu tu da se zadrže i muslimani ako hoće s nama da žive i da poštuju pravila koja su na toj zemlji vekovima. Važno je verovati, ali red je i sećati se. Dogovorili smo se baš u pripremi ove emisije. U stvari, od poslednje emisije do danas, prateći vas na društvenim mrežama, vidim da vas jedan događaj dosta značio. To je podignuti spomenik, zaista može se reći monumentalan, Nikoli Simiću. Jeste, to je prva i najčistija. Još bih pomenuo još dvojicu vaših saboraca, ali da kažemo o Nikoli. Da, znači Nikola Simić je prva i najčistija beretka. Tako ga je oslikao Dragan Vasiljković i dobro ga je oslikao. On ponekad pogodi stvari.
često maši, ali kad pogodi, onda baš dobro pogodi. Baš pogodi, da. Da, da, da. Ne bi se mi setili takve kvalifikacije za Cigu. On je izuzetan čovjek. On ima nadimak Ciga, da. Da, da, on je izuzetan čovjek bio i, evo, vi ste rekli, 19.11. je podignut monumentalni spomenik, 3 metra. Pre 2 godine nego što se upokojio, znači, spomenik je podignut, priznaćete... Gde mu se nalazi spomenik? U Busijama. Busijama, da, da. U Busijama, ispred crkve Svetog Cirila i Metodija. Da znamo zbog gledalaca, da. Tako je, tako je, tako je. I to će produkcija vaša da odradi sad sa spomenikom, pošto imam dosta fotografija, gledalci će... Režija, slušaj, ovo, zadataka koliko hoćeš. Tako je. Ali sa zadovoljstvom, izvolite. Da, i 19. novembra prošle godine je podignut spomenik, nepune... 2 godine pre nego što je se on upokojio, ekspresnom brzinom, priznaćete. Jer komunisti su morali, iako su bili jako organizovani, i 30 godina su neki heroji, junaci, odnosno mešam, njihovi heroji, a Simić Nikola je junak. A naši junaci su, dakle, naš junak, Simić Nikola je jako brzo dobio. Priznaćete da je to prosto neverovatno. Znači, da se monumentalni spomenik od preko 3 metra odradi tako brzo da se postavi i da se obeleži trajno, večno, pošto je on, naravno, spomenik nije recite ključni. Recite nam nešto o njemu. O njemu, šta ga je krasilo? Da, da, da. On je bio, naši ljudi iz krajine bi rekli, ljudina. Znači, kad kažeš za nekoga ljudina, onda si mu rekao sve komplimente u jednoj reči. On je bio takav čovek. Nikad on nije podigao glas, a imao je autoritet. Poštovali smo ga svi, a on se nije trudio da zadobije poštovanje. Mogao bi još da prikačim epiteta. On je dobio od vlade krajine orden posthumno s najviše odlikovanje sa likom Nikole Tesle. Dobio je od princa Vladimira odlikovanje viteza reda zmaja. Mnogi ljudi i dan danas, dok mi pričamo, i svih dana odlaze, stanu ispred njegovog spomenika, neko zapali sveće, neko stavi cvet, uđu u crkvu, zapale, stanu pred oltarom, a verovatno mnogi, kao svakako i ja, i mimo oltara i mimo spomenika, setimo se čoveka koji je imao se rašta roditi. Nikola Simić je bio velik čovek, pre svega, čak ga i ustaše poštuju, jer on je imao taj viteški pristup. Na kraju krajeva i mi ostali nismo nikada se iživljavali nad ratnim zarobljenicima, niti smo napadali njihove civile. To nama nikad ne bi palo na pamet. Mi smo vrlo često bili u situaciji kad smo žrtvovali možda sobstvenu bezbednost, ali smo odustajali od nekih stvari koje bi mogle na neki način naštetiti civilima. Da li se to radilo o muslimanima ili hrvatskim civilima, tako je to bilo. Iako će oni reći da naći će neke možda primere gde je nešto bilo drugačije, ali ja govorim o našoj jedinici. Da, Cigo je tu s nama, on je junak i on je telesno. On nije među nama više, ali je duhovno među nama. I takvi ljudi kao što je on ne umiru, oni su tu. On je tu među nama i mi duboko verujemo da čovek kada telesno odlazi sa ovog sveta, da se duhovno rađa. To je religija nas, Srba, hrišćana iz krajine. Mi smatramo da duhovno, kada čovek prestaje da živi u ovom obliku materijalnom u kojem mi živimo, da se tada rađa duhovno i da mi naravno sad ne možemo ja i vi znati kakav je to život, ali kakvo je to bivstovanje, ali možemo pretpostaviti da je daleko veličanstvenije nego što je ovo sada. I Cigo je tu među nama, Nikola je tu i mi smo s njim, čeka nas gore i mi ćemo mu se... Slava mu. U svakom slučaju, dogovorili smo se i da spomenemo Živka Koraća i Miloša Ćirkovića. Da, Živko Korać i Miloš Ćirković su ljudi o kojima naši mladi treba da znaju. Hoćemo prvo o Živku. Da, evo Živko. Kako je Živko uopšte prepoznat u javnosti Srbije? Evo, znači, ovako je tekao sled događaja oko Živka. Ja sam slučajno jedan, u to vreme se još kupao 2000,
prve godine se kupovale još novine. Mm-hmm. Jer nije tako internet bio zastupnjen. Bilo... Ja sam tad još radio... A nije ni bilo i bljutevih tabloida. Da, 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 da. I onda sam ja gore uvek nosio, svi smo doneli neke novine u jedinicu, pa bi čitali preko dana. Ja sam tad mi je privukao članak u našem Blicu, belgradska redakcija. Mm-hmm. Blica je napisala, prestaje li Hajdučija na Baniji? Pa opisuje kako neki se tamo bori sa Ustašom 2001. godina... što je ovo, ko se bori, šta se tu dešava? To je 6 godina nakon prestanka dejstva. Tako je, 5,5 godina, on je vodio bitku sa Ustašama sam protiv svih. Dobro. Ja uzeo to da čitam taj članak Mira Babić, dobro se sećam, imam taj članak, sačuvao sam ga, samo bi ga, trebalo bi mi vremena da ga nađem. Dobro. Ako ga nađem, poslaću vam. Pošaljim. Ona je to prenela integralno, pošto je Blic bio tad izrazito antisrpski medij. Pisali su otrovnije nego što su zagrebački pisali mediji o Srbima. Prestali Hajdučija. To se često dešava. On, da, da. Sad ne toliko, jer ali... sad je to sve drugačije. Ali u ono vreme su to su bili izrazito proustaške, crna novina, taj Blic je bio. I tu su oslikali živ kada sam ja baš onako revoltirano uzeo sprej odmah kad sam se vraćao s posla, pošto nije bilo interneta, nisam mogao to objavljivati, išao sam po gradu, mislim da sam napisao Junak Živko Korać, ne znam koliko sam puta napisao, ali jako puno sam pisao, dok god nisam istrošio taj sprej. Dobro, istekla je kazna, prošle godine ne mogu da te kazne za švrljanje. Da, priznajem, da, krivično delo, da, ili prekršajno. Onda smo napisali, pošto je tamo, nešto mi je brat bio i sad, sad je tamo u Srpskoj radikalnoj stranci, oni su izdavali Veliku Srbiju. Oni su jedini hteli da to objave. Pa, da. I onda je Marina Raguš, sadašnji poslanik, još to dodatno obličila i onda smo mi naravno napravili tekst o Živku Koraću na sasvim drugi način. Oslikali smo ga pre svega sa čuđenjem, poslednji vojnik Srpske krajine, bori se 2001. U uniformi je na kraju krajeva neutralisan, kad su ga opkolili, poginuo je junački u dvoboju s njima, a 5,5 godina im je pružao otpor. Ne stalno, ali sporadično. Da. Koliko je on u tom i šta je sve dešavalo se u tih 5,5 godina, to samo Bog zna. To mi ne možemo, mi možemo pretpostaviti. Šta je bilo u to? On je bez sumnje veliki junak. Posle toga je ruski sajt Vesnaja, Ruskaja Vesnaja, ako dobro kažem, tako nekako je naziv tog sajta, preneo i kad su Rusi spisali, onda je to krenulo kao popova da se širi. Videli ste danas i hvala Bogu, Živko Korać je u memoriji srpskog naroda dobio dobro ime, zasluženo ime heroja i junaka krajine i mi sada evo i pozivamo i vaše gledalce, planiramo da Živku Koraću također dižemo da li bistu ili spomenik, vidjet ćemo, evo neka naši gledalci daju predloge gde, kada, pošto samo kratko da se vratimo na Cigu, zašto je to tako sve uspešno bilo oko dizanja njegovog spomenika? Prvo što je on bio blagoslovan čovek i što je tako i sve što bi se radilo oko njega i dok je bio živ i sad kad je upokojen, išlo je lako, kao voda. Drugo, što su svi ljudi to radili. Spomenik je puno koštao. To je bilo, sada ne idem sa ciframa, ali je bio veliki iznos, jako veliki iznos. Monumentalni spomenik od 3 metra jako puno košta. Naši ljudi u Kanadi, Americi, po Srbiji, na sve strane, su u rekordnom roku skupili taj novac. Mi ovde, ovaki kakvi smo, dogovorili smo se, davali smo po 50 evra, koliko nas je bilo. A onda odjednom su, začuđujućom brzinom, skupljena ta sredstva, taj spomenik je podignut. Eto, ja sam malo izašao sa nekim stvarima, čisto neka ljudi znaju kako to ide. Eto, pozivamo sve za Živka Koraća. Da. Da. Miloš Ćirković. Miloš Ćirković je takav jedan junak, u ovom slučaju sa bratskog Kosova, sa drugog krila srpskog. Pošto Srbija, rekli smo, ima dva krila. Jedno je Kosovo, jedna krajina. To su granice srpstva. Kosovo, krajina. Prosto je neverovatno odvajati te dve stvari. Miloš Ćirković je to isto uradio u metohijskom delu. On nije hteo, ostao je dole,
pokazao je revolt, znao je da ne može da preživi. Kažu, odnosno pišu ti podaci da je velik broj šiptarskih terorista neutralisao, trajno ih neutralisao, da ne kažem ubio. Da. Pružio je otpor do zadnjeg, borio se i on svakako isto, Miloš Ćirković, treba da nađe svoje mesto u memoriji srpskog naroda i za njega pozivamo također sve ljude dobre volje, ljude koji poštuju Srbiju i Srbe i vole Srbiju i Srbe, da također i Milošu Ćirkoviću, paralelno možda sa Živkom Koraćom, ili da možda stavimo jedno kraj drugog, dve biste da napravimo jedno kraj druge, pa da postavimo negde i da naše mlade koji stasavaju, da im damo primjer kako treba da se odnose prema ljudima koji su živote svoje dali za Srbiju. Milorade, verujemo, sećamo se, ali živimo u stvarnosti. Pre neki dan ste mi rekli u jednom razgovoru da mislite da je, evo sad pričamo o najaktuelnoj temi, vi verujete da je zamrznuti konflikt vrlo ima smisla kad je u pitanju Kosovo i Metohija. Jednostavno, retki koji tako misli, jedno vreme je to bila maltene jere sreći u medijima, a onda se to malo relativizovalo, sad je izgleda sve više ljudi koji shvataju da to je tu smisao i tekako postoji. Evo zašto. Da. Zašto je zamrznuti konflikt na Kosovu bolje rešenje nego bilo koje drugo? Ako izuzmemo sve, da ne ulazimo u sve one razloge koje svi nabrajaju, u skupštini se nabrajali, u javnosti se nabraja. Mi ćemo u ovoj emisiji istaći razlog Vojvodina. Onog momenta kad se zatvori pitanje Kosova, ako se zatvori, ne daj Bože, istog momenta će se otvoriti pitanje Vojvodine. Eto, zbog toga Kosovo... Možda ne u tom obliku, ali... Znate, videli smo posle Krajine da se istog momenta otvorilo pitanje Kosova. Mi u Krajini, odnosno Milošević je i u Hagu priznao i rekao da je dogovarao definitivno 94. još tadašnja Savezna Republika Jugoslavija uspostavljala diplomatske odnose sa Zagrebom. Oni su dogovorili, Hrvoje Šarinić je dan pre Oluje bio u Igalu kod Miloševića, znači bio je dogovor. I on je imao garanciju od Holbruka i ostalih, Madlen Obrejt verovatno i ostalih, i rekli su, ne, ti to radiš, ostaje Kosovo, ne, kakvi Kosovo, znači evo tu. I šta se desilo? Prevarili su ga. Također bi prevarili na pitanju sad Kosova. Retorički bi oni rekli da ne bi nikad Vojvodinu dirali, eto mi kako ne, ali istog momenta ali bi to odradili. Ali verujete da bi zamrznuti konflikt dao više vremena i veću nadu da se stvar reši kad bude samo, povoljnije po nas? Ne samo zamrznuti konflikt, nego naš proaktivni stav. Znači mi... I verujte, zaista je to tako u životu i vi ste čovjek koji ima životno iskustvo, naši gledalci, mlađi ili stariji, svako ima neko životno iskustvo. I nešto znamo o džudu. Pa znate kad ono, šta je filozofija džuda? Iskoristi snagu svog protivnika. Kad neko nagrne na tebe, ti gledaj da tu snagu iskoristiš i da je upotrebiš protiv njega. Da. Tako je i u životu inače. Dole na Kosovu su... na Kosmetu, na Kosovu i Metohiji ili kratko Kosovu, navalili na Srbe terorom, klasičnim terorizmom. Sada idu u obračun sa Srbima na Kosovu kao što su išli sa Ukrajini. Oni znaju koji je jedini model. Udari na dete, ženu, starca. Zašto napadaju decu? Nije to slučajno. Oni će nastaviti i dalje. S obzirom da te prištinske vlasti niti hoće. A vrlo često, evo sad smo imali slučaj gde je baš iz njihovih regularnih tih kao jedinica, njihovih regularnih jedinica, on je pucao. Znači, niti žele, niti hoće, čak što više, napadaju na naše ljude. Mi imamo potpuno pravo da našim ljudima pružimo podršku. A kako? Ne tako što ćemo im lažno, ajde, možda je previše gruba reč,
ali što ćemo im reći, obećati da ćemo mi njima pomoći. Ja sam bio u žandarmeriji, u prošloj emisiji smo rekli 17. marta 2004. godine, kad je krenuo progon od 17. do 19. Mm-hmm. marta. Radili smo, to sam rekao u prošloj emisiji, da se ne ponavljam, pripremu da. Za Afganistan, bili su tu neki koji su trebali to. I mi nismo prekinuli taj kurs. Mi nismo otišli 17. marta dole da pružimo pomoć prilikom progona kad su radili od 17. do 19. marta 2004. godine onaj užas, slomili krstave, jel tako? Sećamo se ono na crkvama, palili Bogorodicu, ubijali, radili sve ono što se dešavalo. Ako nismo tad otišli, onda nećemo ni sad, ne možemo. Jasno je, ko dan, ako dole, kako možemo? Šta mi to možemo? Vidite, pošto je takva je ova emisija i neka tako i bude, da malo onako grubo, iako možda ne treba tako reći. Ajte neka iz ove emisije krene bar neka, ako pokrenemo neku javnu polemiku i debatu, odnosno debatu, ne polemiku, debatu u pravcu šta to Srbi treba da rade, država, na koji način treba pomoći Srbi. Mi ne možemo znači pomoći sa vojskom i policijom Srbima sada dole. Ali možemo organizovati i pružiti podršku da svako sebi pomogne, da ih osposobimo i obučimo i opremimo za samo pomoć, da pojedinac svaki sebe može da odbrani. Ja lično bi doneo, da sam u mogućnosti, zakon o dodeli oružja svakom Srbinu na Kosovu ko želi da ga uzme i koje želi da uzme, dugo, kratko, bombe, 5, 7, 9, 10, samo pod jednim uslovom. Da ga nikad ne upotrebi protiv civila, ne za terorizam, nego za ličnu samoodbranu. Ako mi ne možemo kao država Srbija sada našim ljudima koji su pod klasičnim terorom dole, da pružimo mi direktnu podršku, onda možemo njima pomoći da sami sebi pruže podršku. Ukoliko bi to napravili, ukoliko bi ne čekajući zajednicu srpskih opština organizovali naše ljude i formirali narodne milicije dole, mi bi imali začuđujući efekt. Mi bi imali začuđujuće efekte. Ti ljudi koji bi to radili štiteći sebe, svoje najbliže, svoju materijalnu imovinu, bili bi u stanju da proizvedu isti onakav efekat kao što su proizveli moji iz teritorijalne odbrane sela Meminska. Pričali smo u prethodnoj emisiji da smo 1991. godine lišili slobode 400 pripadnika Zbora narodne garde, Hrvatskog krila JNA, koji su bili potpuno i bojna, Franko-Panzinski i Merčepovci su bili, bila je puno različitih grupa, terorističkih opasnih grupa, opremljenih, te ljude znam, oni su se obučavali u Francuskoj legiji stranaca, bilo je i stranaca među njima, komandant im je bio Zvonimir Kalan, potpukovnik vojske JNA, koji je bio u NATO uniformi, u sastavu. Mi, nas 20 iz sela Meminska, smo i njih lišili slobode. Oni su se nama predali. Zašto? Pa zato što su oni bili agresori, a mi smo branili svoju kuću. Mi smo branili, ja sam branio svog oca, majku. Branio sam da mi ne zapale, da ne dođu da mi ne ubijaju tamo. Eto, zbog toga smo mi ostvarili tako fantastičan uspeh. Ja tad nisam bio specijalac, bio sam običan čovjek. Evo, ako režija, vaša produkcija sada neka pokaže te slike, kakve su tad bile. Evo, u ovom momentu bi trebala da ide ta grupa iz sela Meminska, kako je bila opremljena, a evo sada neka ide ova slika, neka vide ljudi kako su bile ustaše opremljene. To je 91. septembar, dva mjeseca pre pada Vukovara. Razvalili smo ih, rasturili smo ih, polomili smo ih, 400 ih je zarobljeno, lišeni su slobode. Isto tako, ovo preostalih Srba, za koje neko kaže šačica, bi uradili dole. Rosu je daleko manje opasnija od ZNG. Rosu su vini put teroristi naspram ZNG. ZNG su opasne bile terorističke jedinice. Bojna Zrinski, bojna Frankopana, to su bile opasne terorističke jedinice. To su bili ljudi koji su pripremani za to. U najjačim centrima, po Nemačkoj, po Švajcarskoj, po Francuskoj, da ne nabrajam sada. Među njima su bili stranci instruktori.
Daleko je više bilo dobrovoljaca iz Engleske, Francuske, Nemačke, nacista u tim jedinicama nego što je bilo dobrovoljaca u našim jedinicama. Jedan dobrovoljac iz Srbije, pokojni Luković je bio... Milorade, moram da vas pitam, da li ste vi ikad razmišljali, vi sad spominjete uspehe na početku građanskog rata u Hrvatskoj. Ali, ne građanskog rata u Hrvatskoj. Ali dobro. Rat je vođen u Ukrajini, a ne u Hrvatskoj. Dobro. Ali, vas, ali spominjete period, dobro, slažem se, ali spominjete period kad se beogradski političari nisu mešali. Tad ste imali tako uspeha. Je, tako je. Sada isto na Kosovu i Metohiji. Dogod se bude mešao Beograd. Milošević nije imao ni jedan razlog, ja verujem u tu tezu, Milošević nije imao ni jedan razlog da reši problem Kosova i Metohije. Je pre svakih izbora on je odozdu imao 40 poslanika. I to njegovih. Tako je. Milošević je vodio 40-0 na Kosovo i Metohiju. Kakve računice imaju posle Tadić i Vučić? Sve je jasno. Ali dobro. Ali dobro, jesmo poslali onda jednu zdravu poruku za kraj. Pa jeste, znači trebamo da budemo optimisti, da verujemo u sebe, da verujemo u to da smo narod koji nosi poslanje. Opet ponavljam, jevrejski i srpski narod su stradalnički narodi, to su narodi koji kao takvi imaju jaku duhovnu moć, da ne kažem da smo duhovne sile. Mi trebamo da verujemo u to, mi smo videli kroz istoriju da kad god smo, a uglavnom smo bili na strani pravde, istine, slobode, da smo pred daleko superiornim nadmoćnim agresorima odnosili pobede. Neka tako bude i ovaj put. Neka i sada ovi mladići koji se pripremaju za vojsku, policiju, neka duboko veruju u sebe, neka budu snažni, neka poznaju ovu novu istoriju, neka izučavaju stariju istoriju koja je nažalost falsifikovana, ali neka dođu do istine, neka se trude i Srbija ima veliku šansu. Da, ako će to, i ako će to raditi živjeti samo zbog para, ima i unosnijih zanimanja. Slažemo se. Naravno. Milorade, hvala vam puno. Moj zadatak je da vas kad prođe neko vreme nagovorim da opet gostujete, jer znam da vas gledaoci fajtera baš rado očekuju. Hvala vam još jednom. Idemo dalje. Poruke smo čuli, a vi ostanite uz vaš kanal Fajter.